Realizacija programa Pirotskog kulturnog leta počinje 1. jula koncertom Plavog orkestra. Karte po ceni od 500 dinara u prodaji su na blagajni Doma kulture. Koncert počinje u 21 sat na Omladinskom stadionu. Za finansiranje programa Pirotskog kulturnog leta iz gradskog budžeta izdvojeno je 1.470.000 dinara. Za razliku od prošle godine, sportske manifestacije neće biti finansirane u sklopu ovog konkursa gradske uprave, već iz budžeta mesnih zajednica. U toku leta imat ćemo i pozorišnu predstavu, književno veče, stand-up komiku, javni čas plesa, romski folklor, kao i druge programe. Od programa koji su odobreni po konkursu pomenula bih i program Osveženje fest, koji se već tradicionalno održava svake godine i okuplja mlade Piroćance, tako da ćete uskoro saznati koji bend će doći ove godine u naš grad. Također ćemo imati prezentaciju Ćilimarskog razvoja od strane Silvane Tošić. Dom kulture Pirot i ove godine organizuje mnoštvo raznovrsnih programa. 3. jula na Gradskom trgu nastupit će ansambl Doma kulture i kulturno-umetničko društvo Ravna Gora iz Australije. Mini letnji sajam knjiga biće organizovan od 31. jula do 9. avgusta. Najmlađi će tokom avgusta moći da uživaju, pored ostalog, i u predstavama i bioskopskim projekcijama. 2. i 3. avgust smo planirali jednu interesantnu, da kažem, performans. Pre svega u pitanju je jedna grupa iz Novog Sada. To su neke akrobatske veštine na svili i performans sa vatrom. Zaista verujem da će to biti interesantno ne samo deci, nego verovatno i nama odraslima. Vidjet ćemo da li će to biti 2. i 3. ili će biti samo 2. pošto smo za 3. već planirali novi koncert koji će se održati ovde na trgu ispred Doma kulture. U pitanju je koncert orkestra trubača Bogana Markovića. Početak koncerta je od 21 sat i očekujemo da tokom avgusta imamo prezentaciju Miroslavljevog evanđelja. Mislim da je to digitalna neka prezentacija. Profesor Aleksandar Jerkov, nama poznat sa sajma knjiga. Međunarodni folklorni festival biće održan od 7. do 10. avgusta. U Pirot dolaze ansambli iz Čilea, Perua, Moldavije, Grčke, Poljske i Bugarske. Pirotsko kulturno leto biće zvanično završeno na dan gradske slave 28. avgusta svečanim programom u organizaciji Grada Pirota, Sportskog centra i Doma kulture.